o slatkom vinu mladosti, za čas smo priču sklopili. Znači, još jednom zvanično dobroveče i hvala vam na ovako velikom odzivu i dobrodošli na osnivačku skupštinu, ali u stvari promocija Udruženja ljubitelja prirode koje ima naziv Poželi želju. Znači, zaista, kada smo sve ovo planirali, dogovarali, priča je bila ako nas bude 40-50, to će biti full. I nadam se da ću imati jedan uspešan i plodonosan rad u narednom periodu. Znači, prekidamo akciju danas. Kreni. Da pešačimo tu sa obalom Ludoškog jezera. Tu su Sandra, Ana i Tamaš. Pa meni je zaista velika čast što mogu pred vama da predstavim knjigu. Če samo brate pažnje, došli su gumenim čizmama. To znači da će biti žurke. Ovako za uspomenu i sećanje kad ste bili. Još jedan pečat i onda put u Rim. Jelenko je dobar. Je li on osnovao ovu trekking ligu? Nema slučajno neko da je ostao iza mene. Oko 70 studenta sa ekonomskog fakulteta. Ne treba? Pozdrav za Ota! Ja sam nisi godo pčelinjaka, ja sam ranije odustao. Na našeg drugara Drena. Da im sada zvanično ovako predam na čuvanje. Priznajte da tako imaš niste čuli. Ne. Živjeli pevo. Reće da ih popio zidarsko pivo. Neću pevo snima, neću da ti kažem. Čekaj, gde si ti? Pivota rosna. Piše da je ono danas ovlašćeni vodič. Drago mi je da ste bili. Nadam se da će se tradicija nastaviti. Do godine, do godine. Evo, dobroveče. Naša godišnjica. Godinu dana, pre godinu dana bili smo u sali tamo strukovnih udruženja. Sad se penjemo do planinarskog doma Stražilovo. Da, manj je klepku! Subotičani, Vojvođani, Ravničani, dobrodošli na Rudnik. Ajmo iz početka. Svi smo naši, samo jaši. Ajmo. Odavde ćeš me snimati. Samo sam smišljao govor, zato sam se malo vukao, razumeš? Da dođem poslednji, da me zaustaviš, da me pitaš nešto, ti ništa. Dobro jutro svima. Nemoj biti, čekaj, moraš biti opušten. Čekaj, ej. Bojan Jocić. Sedi, moli meni. Ja sam njih dve da vodim, pa ne mogu sve ja da vodim. Nasmijani su pa sam, vidjet ćemo do kraja. Ja će vole. Nicu. Mi smo se vidjeli 30 godina. Kojim putem? Najdužim. Krećemo! Ajde tamo, samo pritvorite na vratu da ne može niko da uđe više. Naš autobus. Došli u Ljutomo. Ako još vali, ja ću do... Ne, ne. Šta mi si se bavaj? Tako, Čiro. I ja ne znam da sam je uključio. Počeli smo da učlanjujemo i nove članove. Jesam ja van kadra od... Biće dobar početak. Da. Joho, Dragana Mirković. Evo ti, daću ti ja mintu. Još jedno brdo. I stigli smo. Prvi put smo u Čantaviru. Vi znate šta mi je želja. Konkretno od Raču. Nije torta, ne bojte se. Ovo mi u svaki kadar stavlja. Završena akcija. Najvažniji organizatori. Kamera na mana na vrata. Ne, da menjam, ne menjam. Ovo put u Čantaviru. A gde ti je brada? Gazda, držao sam ti lestve. Evo ga, dajde da se pozdravimo ovako. Od toga napraviš i početak i kraj i to ti je to. Dejan je preuzeo ulogu zapisničara. Bilja nam se ocelila, tako da je od zvanično od današnje skupštine Dejan Vukmanov zapisničar udruženja. Zemo pričati? Može. Sastanak upravnog odbora. Ma slaće. Dobrodošli u Segedin. Burek. Evo vikati na čovaka. Ne idemo.
Da, da. Ja ne mogu da trčim. Ođe, akcija je! Ne ja mogu, mano! Sa optara i kablara! Ne mogu da varam čovjeke, ne ja. Zoki, hvala ti za ovaj. Ne, sam nemoj snimati. Sad što ću da kažem, to je samo za kameru. Hvala ti, Zoki, na ovom divnom izletu nikad neću zaboraviti. Vrh kablara. Doveo me Dejan, svaka mu čast. Pođe putu, daš ih. Ja sam se u šarege, konačno i ja jedno. To nam Simpe dao. Ajde još jedno, Vićo. To će biti na nekoj godišnjoj skupštini kad bude ovi svi moji biseri. Ajde, Pero, sedi, ne možemo da krenemo. To mi je poklon od Sofije. Ja jeste. Sam maturo, se sećam. Obećao sam. Ne treba ja uvijek da pravim komediju od sebe. Mi različujemo tu kameru. Plavarite limo sa Simo. Moramo ovo ispunova. Ovo je grata i zastavite u životu. I sad se vi polako okrećete. Krenite. Mi smo se ubili, a ne od osa. Rešilo se da budem disciplinovan. Ti to slikam, jeli? Ja da sam žensko, gurni mi jezik u uvo. Kako beloglavi suh ide. Kad legne otpremnina, možemo doći opet. Da idem ili da stane? Pero, molim te snime. Za Boga, nemoj me snimati. Gdje će ti duša? Stigla. Sad upali kameru pa da počnemo. Povratno do Bočara. Da ću tim? Pa neću. Dobro, kad je uzbrdo, ja čutim. A, Pero, zajebo si situaciju. Danas nisam raspoložena za neke visokoumne izjave. Ovako i ti da zaroniš. Ja dolazim baš meke. E, ovo se zove antioksidans šelj. Pa kaže, ja sam fra Ivo. To što ste vi došli za mnom, to je već vaš problem. Čekaj. Posle kiše, uvek dolazi suncem. I tako. Pera ti je legenda, mora da biti zapisana. Sam rekla samo narandžastu, priznajem. Ne mogu sad, majica. Evo sad nešto s tim. Ja nemam šta reći osim hvala. Eto, toliko. Pa, E, tako. Ajde, se zatvori prozor glavine. Obećali smo i gledat ćemo da ove godine ne moramo da putujemo sa dva autobusa, nego radije da ponavljamo akcije. Odgovaram na pitanja, pomažem, izlazim u susret ako može. Znači, niko nije ovde silom, svi smo ovde svojom voljom, znači ako nešto ne odgovara, nemojte unositi nemir, nego se okrenite i nađite sebi adekvatno društvo. A da, draga, ne vodi dobro, žaba ste ovo. Opa! Opa! Ja sam spreman. Može. E, ti daš mapu i daš vodu. Kao saobraćajci. Ja, Joži. Baš. Joži. Napred, sparkiram. Evo, sam policija baš tam. Ja se cigan i opraštam sa vam. Naš lan Mina iz Sombora. Dobro jutro. Ćao. Gde si ti vera? Bio sam sad u kuću. A kad se magla digne, ćemo malo nešto da vidimo. Ne bi. Lepo si mi to rekla. A ja zavet sanjem da trčim. Samo sekundicu, da čujemo od kamermana utiske. Ne znam zašto ovo ljudi nas vole. Šta da ti kažem kad sve znaš? Bilo bi sramota da smo išli 10. Igen, nađeva se. Paži mi nešto. Very good. Good day. Utro sam išla sam 10 km. Šačili? Hotel na utra. Nešto urli su odlične. Mašite, ajde malo. Da, prepod nas. Pero, nemoj mi snima stao, majke. Uđi u zapisnik, o. Ko će u penziju? Ko je ljudi, ovo? Ja, došli da radim. Prašno. Šta bi radim? Joj, tako si ga sad. Divno. Ajde prvo da završim i ovaj ozbiljan posao. Dobro jutro, sreća nova. E, hvala na tišini. Ja, penzioner, ja. Man, ja malo frljam ove godine, ovih dana, ali dobro. Ako je tako, ne zamerite. A možda i nije. Ja neću ovako mnogo da drvim. Druženje je divat. Svi smo tu. Svi za jedno. Yes. Jedan yes. Za sve. Cino smo izlazi pivo i ćevapi. Išli kamere? Ne moraš, ovo je... Ne, vi idete tamo. Vi tamo idete. Idite za šumarom, alo. Alo.
Idete za šumarom tamo gore! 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 Sretan sam baš. Pokret! Čiko, što bit na Facebooku? Kome treba stimulacija, raspoložen sam. Ja volim penzionerima da pomažem. On baš čara dok ih kine. Imo karka. Trevo, nije me tako davno niko dobro držao. Oj, mladost i iskustva. Evo, pere. Ona je mene duševno povredila. Tri! Sad! Danas ćemo preći jednu lepu stazu. Ste rakiju ili pelinkovac? Jovanka, šutni već jedna ovoga. Pričaju prazan telefon. Sad smo na šištaku. Što nisi bio spreman? Ne mogu ja da lažiram. Pazite gaće! Ako kao da vam je godišnjica. Tišina! Orgazam! Neću više. Nikakva kafa, ništa, znači idemo dalje. Ja kako sam skidao trake, ono ode se u mater. Tu mi snimi svaki karijes, nemoj. Danas zove Joškino Brdo. Nemoj to snimati. Petre, sam ti rekao da imaš najlepše ime. Ja, ime moje. Ja bih samo zamolio snimatelja da ugasi kameru malo na kratko. I ne mogu da ti pošaljem ono, žao mi je zašto je bila kamera uključena, žao mi. Jau, šta tu bio sam. I odmah ni šalje da šaljem žen. Ovo je naš Pero snimatelj, ne propušta ništa. Ova Janja je nesmazna. Nemoj ja. Nemoj. Pričaj. A blizve ne valja. Nisam raspoložena. Mu kaži na kojoj smo visini. Neću. Možeš i da me pogledaš. Baš će. Mama. Jo, nemojte malo. Ja sam tvoje rekao, više nemam šta da pričam. Ali kako mi je drago. Ja da vas slikam. O, sve da kažem, tako. Dobro. Ja sam ti bio radiotelegrafista. Šuma je čista što se migranata tiče. Ajmo žene, mape, ajmo ženo. Za 3 minuta polazimo na veliku stazu. Cinđao. Dokumentovano da sam skrenuo. Danas uživamo u životu. Da ja trčim. Čeko, patnja, čista patnja. Uvati da se ga po ruku pa idem. Čekaj, nisam dobro snimio. Još jedno. Idemo dalje, ajde žive, idemo dalje. Nadmašit ćemo ove naše prethodne godine u svakom slučaju. Očekujem da će biti na kraju opet uspešno jer drugačije mi u svojoj suštini ne znam.